Pošto su izmijenjeni zakonski propisi omogućili lokalnim samoupravama da se u saradnji sa relevantnim institucijama bave problematikom javne bezbednosti, opštini Paraćin formiran je lokalni savet za bezbednost koji će se u buduće baviti analizom stanja i predlaganjem mera u cilju podizanja stepena bezbednosti građana. Poslednji zakon o policiji je dao mogućnost da se tema bezbednosti, koja je veoma važna za svakog građanina, bave i lokalne samouprave, a ne do sada one institucije koje su se isključivo bavile tom tematikom. Tako da je opština Paraćin pre par meseci ušla u jedan projekat, a kao rezultat tog projekta je i formiranje Saveta za bezbednost opštine Paraćin, koga čine predstavnici svih relevantnih institucija, pravosudnih institucija, suda, suda za prekršaje, tužilaštva, policijske stanice, doma zdravlja, centra za socijalni rad, nevladinog sektora i ostalih institucija koje su relevantne za ovu tematiku. Ciljevi nadležnosti Saveta za bezbednost jeste da vrši analizu i stanja u oblasti bezbednosti, problema koji se tiču ove tematike, da ukazuje na konkretne neke probleme i da predlaže mere kako bi se ti problemi rešavali. Savet za bezbednost će doneti i izveštaj o stanju bezbednosti u našoj opštini, koji će biti prosleđen opštinskom veću na usvajanju, jednogodišnje će dostavljati taj izveštaj, takođe će prikupljati sve potrebne informacije kako bi mogao izvrši pravilnu analizu i da donese, da predloži strateška dokumenta koja će kasnije biti usvajana, i te informacije ćemo prikupljati i od građana i od relevantnih institucija, a takođe bavit će se i rešavanjem nekih konkretnih pitanja. Period predstojećih novogodišnjih praznika je prvi zadatak Lokalnog saveta za bezbednost u Paraćinu. Znamo da za vreme nove godine se i više popije, za vreme nove godine se bacaju petarde, a to sve ugrožava bezbednost naših građana. Veoma je bitno naglasiti da Savet za bezbednost se ne bavi pitanjem vanrednih situacija, onim čime se bavi opštinski štab za vanredne situacije po zakonu o vanrednim situacijama, već se bavi ostalim pitanjima bezbednosti, kao što su različiti oblici kriminogenih aktivnosti, bilo da je reč o krivičnim delima, o prekršajima, kao što je reč o bezbednosti u saobraćaju, kao što je reč bezbednosti i različitih osetljivih ciljnih grupa kao što su deca, žene, stariji, invalidne osobe, kao što je reč o bezbednosti hrane i pića i svi drugi oblici bezbednosti na teritoriji opštine Paraćin. Na prvoj sednici usvojen je pravilnik o radu saveta, razmotrene nadležnosti i ciljevi plan za naredni period. Želimo da uspostavimo jednu koordinaciju između ovih republičkih institucija kako bismo jedni drugima pomagali da nivo bezbednosti u našoj opštini bude na maksimalno visokom nivou. Savet će doneti strategiju bezbednosti na lokalnom nivou, široko definisane nadležnosti daje mogućnost bavljenja najširom tematikom. Osnovni cilj saveta je da na osnovu analiza stanja predloži prave mere koje će zaista bezbednost građana Paraćina podići na viši nivo.